Dakle, čoče, slobodan si, uzmi slobodu, živi, raduj se i ne daj se i pogini. Pogini, ali zašto da pogini? Pogini za svoju decu, za svoju porodicu, za svoju zemlju, za svog brata. Pogini za ljubav, pogini za slobodu. Pogini, čoveč, to najstrašnije. Pa šta je ovaj život? I onda izađi pred lice svojih predaka ili gospoda. Ili pogledaj ako preživiš taj boj. Ali kaže, deci, bio sam tamo, bio sam na Kosovu, bio sam sine. I dete će reći, moj tate pao na Kosovu. Da li je ovaj stari poziv na žrtvovanje za Kosovo sada oživeo kao novi poziv na oružje? To pitamo upravo profesora istorije sa Filozofskog fakulteta Miloša Kovića, kog ste imali prilike da čujete. A koje su uopšte druge opcije za rešavanje ovog istorijskog pitanja? Da li smo na nekoj vrsti prekretnice? Odgovore možda ima i istoričar i pravnik Srđan Milošević, moji sagovornici ovoga jutra. Hvala vam što ste tu, profesore Koviću. Ovaj snimak, mi smo napisali arhivski, je snimak iz 2021. godine, ali se pojavio u javnosti upravo sada, paralelno sa informacijom da ste vi pozvali prevashodno mlade, da se okupe prvo ispred hrama Svetog Save, da se zapale sveće za poginule na Kosovu i Metohiji, a potom da se krene put administrativne linije. S kojom namerom i ove reči i ovaj poziv? Da, pa hvala vam na tim pitanjima. Ja sam u prethodnih nekoliko dana, pošto ja nemam Twitter i ne pratim to, studenti su koji to prate su mi javili da se to nešto događa na Twitteru, da me strašno napadaju i da to prešti. A onda sam počeo da dobijam pretnje i na e-mailu i na Facebooku, praćene sočnim psovkama. I onda sam shvatio da se nešto događa. Onda su mi javili da sam pozvao ljude da se okupe i da idu na granični prelaz. Nikad to nisam uradio. Onda sam našao da neko to zaista, neka Biljana je to objavila. Znači, fake news. A onda se ukaže, onda su, je pušten ovaj snimak iz oktobra 2021. I onda mi je trebalo vremena da vidim ovaj, šta je to, čovjek se zaboravi. Dakle, odsečena je, onda sam našao taj snimak na YouTube-u. Znači, potpuno iščupan iz konteksta moja izjava. Jedan deo jednog dužeg razgovora, vođenog ovde u Košutnjaku, to je jedan divan privatan intervju, bili smo u nekom kafeu, neke bebe su tu cičale, bilo je divno. I taj mladi novinar me pitao šta je sloboda. Moj odgovor je bio, sloboda je pravo na izbor. Dakle, mi moramo da biramo, ako vam neko da alternativu, izdaćeš onoliki narod na Kosovu. Tada nisam o tome govorio, ali vraćam se zbog vaših pitanja. Ili ćeš učiniti ono što možeš da im pomogneš? Šta ćeš odabrati? I onda se on setio jednog dobrog primera. To je veoma važan primer. Reč je o jednom čovjeku koji se zvao Žarko Vidović, koji je bio moj prijatelj i komšija i parohijan. On je bio u Jasenovcu i bio je u nacističkom logoru u Norveškoj. I dao je primer slobode. Meni je Žarko Vidović tada rekao, znaš šta je sloboda? Ja sam shvatio šta je sloboda u koncentracionom logoru. Nešto se desilo u tom logoru. Nacisti su hteli da kazne jednog čoveka i trebalo je da ga tuče do smrti jedan logoraš, zvao se Izet Pašić, zapamtio sam njegovo ime. Malo pre smo pričali o tome, pa sam pričao to i Srđanu. Izet Pašić je rekao, ne, ja neću da bijem ovog čoveka. I šta se desilo? Onda su nacisti tukli tog Izeta Pašića do smrti. Meni je Žarko tada rekao, Žarko Vidović, Žarko Vidović je poznat naš pisac, istoriozof, istoričar civilizacije. Ja sam u logoru shvatio šta je sloboda. Sloboda je da kažeš ne. I da za to, ako baš moraš, platiš cenu. Znači, ako se od tebe traži da napustiš braću i sestre na Kosovu i Metohiji, da pustiš dečane, kaže, dečani, moj frižider mora biti pun. Pročitao sam mu danas u kolumnu jednog gospodina, kaže, da li vam je važniji pun frižider ili Kosovo? Ja hoću i pun frižider i Kosovo, ako može. Ali neću da budem neljud i neću da stradam u odbrani frižider, ako je za mene pun frižider. Kažete, nećete da budete neljud, a da li ste... Nečovek. Dakle, ali da li ste čovek ukoliko u ovoj... Ukoliko kažete da jeste opcija, kažete treba imati slobodu i treba imati alternativu, pa je li opcija da se sada u ovoj uzavrloj situaciji nudi kao opcija nešto što neće dovesti do mira? Ne, ja to nisam nikada uradio, ne. Ja nigde to nisam rekao. Ali dobro, vi sad isto kažete to. Vi sad isto kažete, pa dobro, ali tu opciju treba imati. Slušajte, kako da vam kažem, istorija je nešto što mi ne možemo da promenimo. Znate, pitanje žrtve za otadžbinu.
To se pitanje nije postavljalo starim Grcima u antičkoj Grčkoj koji su branili Grčku u termopilskom klancu ili Grcima na Maratu. Sad će možda sveđan kaže da, ali to je bilo drugo vreme, druga epoha. Imate spomenike nezanim junacima. Idite u Britaniju 11. novembra da vidite kako se stavljaju venci na kenotafe poginulima za otadžbinu ili otečestvo, što bi mi rekli u Prvom svetskom ratu. Kako Australijanci dolaze na Galipolje gde su izginuli 915. Znači mi govorimo, mi imamo spomenik nezanom junaku. Znate, cela naša civilizacija evropska je zasnovana na hrišćanstvo. Neko može da bude hrišćan i ne mora da bude. Ali vi, kada uđete u velike galerije muzejske, u Metropolitan muzej u New Yorku, hoću vam kažem ovo, vi ako ne znate šta je smisao Hristove žrtve za druge, vi ne razumete evropsku kulturu. Znate, mi juče bio Krstovdan. Hrišćani slave krst na kome je Hristos stradao. Za koga? Za druge. Kaže vam, ne morate budete hrišćani da biste razumeli nešto što je deo nasljeđa ovog našeg evropskog sveta. I van evropskog sveta, ako hoćete, jer i ostatak sveta, nije lepa reč, ljudi u Aziji, u Africi, znaju što znači žrtva za one koje volite. Znači, nemojmo da odsečemo sebe od nečega što je naše predanje, što je naše nasljeđe, ne samo kao Srba, nego kao građana Evrope. Ja nisam građan Evrope, ja sam građan Srbije. Ali hoću da kažem, ova vrsta retorike me podsjeća na retoriku predsjednika Republike Aleksandra Vučića i ono njegovo, nećete valjda vam se vraćaju vaši u sanducima, znate to koliko, svaki put nam to ponavlja. Ja tu vidim saglasnost između ove vrste retorike i one koje nam daje i pruža u svojim medijima predsjednik Republike Aleksandra Vučića. Dakle, to je jedan defetizam koji nije zasnovan na poznavanju realnih stvari, ali ne realne stvari. Ja slučajno predajem međunarodne odnose. Znate, u međunarodnim odnosima, nažalost, sila odlučuje. Sila odlučuje. Mi bi voljeli svi da nije tako. Ja sam prvi koji bi voleo da mogu da živim svoj mirni život. Pričali smo o tome da se bavim društvenom istorijom, istorijom kulture. Ali ne biva. Nas su bombardovali. Kako da vam kažem, istorija je došla po nas, Nevena. To je to. Da li je istorija došla pod nas i da li smo sada u trenutku kada je prekretnica i kada su legitimni i ovakvi potezi na koje se profesor Ković poziva na istorijske kada? Ja ću posle reći šta mislim u ovom trenutku šta treba uraditi. Ja branim poziciju srpskog naroda i istoriju evropske kulture u ovom trenutku. Ratom? Mogućnošću rata, mogućnošću sukoba? Hoćete dođete poginete kao što su poginuli ovi mladi ljudi? Znači, mora se znati šta, kada, kako i gde. Znate, ne možete odseći sebe od nečega što je istorijsko kretanje, što je bilo juče. Izvinite, Nevena, mogli ste da kažete 41. godine ovim ljudima ilegalcima po Beogradu. Šta hoćete rat? I to ono što je nemačka propaganda i radila. Dakle, propaganda, kvisliška propaganda u Beogradu, šalje poruke, pa nećete valjda rat. Pa zašto šaljete mlade ljude u sukobe ili na teritoriji NDH? Ljude za to vreme istrebljuju, zatvaraju u logore, ubijaju samo zato što su Srbi. Oprostite, Srbe na Kosovu i Metohiji ubijaju samo zato što su Srbi. A ovi mladi momci koji su izginuli, razumijete, oni su suočeni sa svakodnevnim terorom. Koliko upravo ova rečenica ubijaju samo zato što su Srbi, koliko taj narativ je nešto što u stvari je pogrešno tumačenje naše situacije na Kosovu. Sve vreme se postavljamo mi kao žrtve i Zapad kao negativci koji je na suprotnoj strani od nas. Vi ste u jednom tekstu u Peščaniku pisali o tome zbog toga. Znate, kad se događaje odvijaju u realnom vremenu, jako teško je govoriti, a da zapravo to ne pokrene određene strasti, opredeljivanja i tako dalje. Ja imam, naravno, sve simpatije za ono što se zove žrtva onda kada su ciljevi zaista opravdani, kada ih možete moralno u potpunosti opravdati. Ja se slažem, zbog toga se i slave veliki poduhvati, oslobodilački i tako dalje. Moje uverenje je da mi nismo u takvoj situaciji danas. Da nismo bili u takvoj situaciji čak ni, ne znam, 90-ih godina, kada je, mora se i to uzeti u obzir, i Srbija bila deo i čak inicijator nekih procesa koji su na kraju doveli do pogoršavanja odnosa. Ako govorimo o srpsko-albanskim odnosima, oni su kroz istoriju zaista rešavani na bazi odnosa snaga. Nikada kompromisu. Nikada na način da se nađe nekakvo sporazumno rešenje, famozni zajednički sadržalac itd. U posljednjem ciklusu, da kažemo da to kreće od sloma socijalizma, 89. godine, nažalost, Srbija je imala tu inicijativu da, ili ako hoćete, srpska strana, da se sporne, nerešene situacije
rešavaju na bazi odnosa snaga, ukidanje autonomije. Danas bi mnogi sve dali da Kosovo ima taj status koji imalo 1974. godine. Nismo to prihvatali. Dozvoljeno je da se stvore paralelne institucije. Kada kažem dozvoljeno, ja mislim, nije se radilo ništa na tome da se to reže, jer se verovalo da je odnos snaga takav da se može. Ako odemo i dalje u 20. vek, to je takođe poznato, ali pa se setimo Tucovića. Znate, kako je on pisao onome što se dešavalo na Kosovu. Pa onda... Kako je pisao? Pa, jednu ću samo rečenicu da vam kažem. Povodom tih balkanskih ratova 1912. godine i oslobođenja. On je... Kaclerović ili Tucović su bili koji su rekli, ali izvršen je pokušaj ubistva s predumišljem nad čitavim jednim narodom, misleći na ponašanje srpske vojske u odnosu. Pa onda imate, da preskočimo, jel, sad da... Šta piše Ćosić, samo čitajte recimo to, koje je suma različitih svedočanstava u svojoj knjizi U tuđem veku. Dakle, mislim da nije prava pozicija da mi kažemo samo smo žrtve. Naravno, i te kako je bilo istorijski, ponavljam, problematičnih odnosa i zločina koji su činjeni na Srbe, proterivanje. Ali zato su i Srbi, odnosno srpska država, proterivala Albance sa juga novooslobođenih krajeva 1878. godine. Pa bi bila velika kolonizacija, odnosno pokušaj naseljavanja Srba na Kosovu. Pa smo onda imali da i dan danas državni funkcioneri, ne neko sa strane, naziva Albance šiptarima. Pa lamentiraju što se rađa više Albanaca nego Srbe i tako dalje. Dakle, mi ne možemo samo da uzmemo tu jednu perspektivu. Mislim da cela ta priča o žrtvi, pa i o borbi na kraju krajeva ima smisla kada je situacija jasna i kada ste vi zaista primarno i samo žrtva. Ali onda kada to nije tako, mislim da je to retorika koja zapravo može da prouzrokuje. Iako, evo, ja verujem da je u pitanju nešto što nije bilo neposredno tim povodom izgovoreno, jel tako, nego jedna načelna. Tako da ja ne vidim da mi imamo tu situaciju. Nevena, pre nego što pređemo na to šta činiti, istorija Kosova i Metohije, srpsko-albanskih odnosa na Kosovo i Metohije je vrlo složena. Sređen je dao dva primjera kada su Srbi imali inicijativu, kako je rekao. Ali vidite, to je, kako da kažete, kao torta sa slojevima. Od 1690. od seobe velike, seobe Srba, do 1912. do oslobođenja Kosova i Metohije, traje sistematsko nasilje nad Srbima. Tako, Sređen? Znači, to je epoha u kojoj su Srbi parije, u kojoj postoji potpuno bezvlašće na Kosova i Metohije. Ozbiljni istoričari su to stanje nazvali genocidom, Nevena. Onda dolazi stvaranje kraljevine SHS, odnosno kraljevine Jugoslavije, u kojoj je kraljevina Jugoslavije, kako god bila, pa i Tito Jugoslavije, pokušaju da se živi zajedno u jednoj državi koja jeste bila multietnička, u kojoj Albanci nisu bili zadovoljni, jer su izgubili privilegije kao većinski muslimani koji su imali do tada. Nije bilo nasilja nad Srbima, bilo je nasilja nad Albancima. Je li tako? Dakle, posle toga dolazi velika Albanija, fašistička velika Albanija, koju su Srbi ponovo podvrgnuti, duboko sam uveren, genocidu. Razumete? Onda dolazi Titova Jugoslavija. Vi znate kako je bilo. Tito pravi balans, na kraju se svodi na proterivanje Srba sa Kosova i Metohije. Zašto? Slobodan Milošević dolazi na vlast. Zbog tog nasilja, zbog silovanja, zbog ubistava, zbog pljačke na Kosova i Metohije. I šta onda on čini? Onda dolazi Slobodan Milošević, onda dolazi represija Slobodana Miloševića. Saglasan sam da to i tako izgovorimo. Ali mi govorimo o ovom trenutku, sada. Idite na Kosovo i Metohiju, idite u Orahovac. Jeste bili nekad u Velikoj Hoči ili Orahovcu, ne vem. Da vidite kako izgleda geto, kako izgledaju deca koje izbore 400 koraka. Ako naprave 401, znate kako će ta deca da prođu koja žive u getu. Ste slušali nekada Pavlinu Radovanović iz Orahovca kako peva? Sređane, to je ovaj trenutak, to je stanje u kojem mi živimo. Ja odgovorno tvrdim da ono što se dogodilo sa Srbima od 98. do danas je to genocid. To je uništenje jednog naroda. Ostatak od tog naroda, južno od Ibra, žive u getima. Na severu su sada podvrgnuti najbrutalnijem progonu. Imamo vlast u Beogradu koja ništa ne čini da to spreči. Ja ne zagovaram to što mi pripisuju, a što je izmišljeno. Ja zagovaram zajednički život. Ja zagovaram vladavinu prava na osnovu međunarodnog prava, rezolucija 244 i Ustava Republike Srbije. Šta to znači? A kako izgleda zajednički život? To znači suštinski. Evo kako izgleda. Ako nećete to, imaćete etnički čiste teritorije. Vi hoćete da prepustimo Kosovo, imaćete etnički čistu teritoriju Kosova i Metohije. Ja se zalažem za multikulturnu
politiku. Vi se zalažete za etnički čisto Kosovo. Hoćete da pustimo Kosovo? Tamo Srba više biti neće. Da li ste nekad bili u Albani? Ja sam proputovao Albaniju uzduž i popreko. Znate koliko je tamo nekada Srba bilo? Imali ih još. Znate gde su? Promenili su im imena u ličnim kartama. Uništili su njihove crkve. Enver Hodža je srušio hramove. Ja ću vam govorim o realitetu, onome što se sada događa. Idite i vidite situaciju. Mi možemo da pričamo, Srđan će dati ove periode srpske represije. Ja ću dati ove periode albanske represije. Ja govorim o ovom trenutku, ti ljudi gore su gonjeni kao zveri. I to je počelo u decembru prošle godine, posle podizanja barikada. Znate, morate da razumete ljude koji su dovedeni u očajno stanje i uzimaju oružje da bi se odbranili. A ne da odavde govorimo predsjednik Republike, vrhovni komandant naše vojske, koji kaže neće valjda naše majke da im se vraćaju sanduci i akademik Teodorović koji mene napada i mene optuže da sam kriv za pogibiju ovih pomaka na Kosovu ili novinar Deutsche Welle. A koliko ta vaša retorika pomaže? Ovi kažete... Kome? Pa pomaže sveopštoj situaciji. Dakle, koliko vaša retorika... Znate šta, ja mislim da ovakve emisije... Da, ja mislim da ovakve emisije pomaže. Zato što mi sada razgovaramo. Ja zastupam jedan stav. Hajde da čujemo Srđana. Mene Radio Televizija Srbije nikada nije pozvala, za razliku od vas, da svoj stav. Ćirilična Radio Televizija Srbije. Nikada. Dakle, mi moramo da razgovaramo, da nađemo rešenje. Hajde da dozvolimo Srđanu da čujemo kontrargumente. Da li to što zastupam svoj stav? Dovoljna razlog da me na Twitteru razapinju nekoliko dana. Kampanje koje vodi Aleksandar Vučić preko svih medija nisu ništa u odnosu na kampanju koju vodi akademik Teodorović, taj novinar Deutsche Welle, čije ime ne mogu da zapamtim, i ostali protiv mene. Znači, ovo je mnogo gore. Mnogo gore. U novinama, u toj žutoj štampi, bar imate članak. Pa možete pročitati neku argumentaciju. Ovo je Twitter, dve rečenice. Razumljivo je. Mi smo objasnili na početku da je vaša izjava izvučena iz konteksta i da je data 2021. godine. Ali razumljivo je zašto je usledila takva reakcija javnosti kada u trenutku kada se dešava ovaj obračun u manastiru Banjska izlazi. Naravno da znamo da je fake news, ali vaše reči, idi, pogini, dakle poziv da se na taj način neko, da se ova situacija rešava, zaista iziskuje samo takvu reakciju kakva je usledila. Ali pogledajte šta sam ja sve ovde rekao. I sada će neko da uzmi iz ovoga što sam ja rekao, odseče dve moje rečenice. Početak i kraj će da izbaci. I šta će da dobio? Znate, hajde samo da čuvi. Hajde da. I bez nekakvih zaista prevelikih reči. Na Kosovu, neću dalje kvalifikovati, nije bilo genocida ni na jednoj strani. Bilo je zločina, bilo je proterivanja. Genocid je izuzetno teška kvalifikacija za ono iskustvo koje je bilo koja strana u tom uzajemljivanju krvi i nepravdi doživjela na Kosovu. Dakle, mislim, to je jedna od tih... Evo, ako se vraćamo ono što sam pomenuo Tucovića, ja pomenuo sam ne zato da bih negirao da je bilo, nego zato što se o tome ne govori. Kako o Tucoviću se ne govori? Što to nije perspektiva koju mi imamo u vidu. Ta rečenica, ponavljam, mislim da je njegova, eventualno je Kaclerović, nisam proverio o tome da je u pitanju pokušaj ubistva, spredujem još čitaj neki Kaclerović, neki bilo ko od njih, svako ko dolazi od tih socijaldemokrata. Vidite, to vam je isto praktično definicija genocida pre genocida. Ali mislim, to nije, da kažem, ispravna kvalifikacija, uprkos tome što su zaista zločini, teški, vrlo činje. Čekajte, oprostite. Znamo li što je definicija genocida? Znamo li što je definicija? Ne idemo mi u definicije. Ne, da vidimo što o čemu govorimo. Pa može, ali uvek podrazumeva uništenje na kraju dana, a ne proterivanje. Ne, podrazumeva nameru uništenja i uništenje jedne zajednice, svesno i namerno. Ako ovo na Kosovu nije to. Ali se misli na ubijstva. Pa čekajte, koliko su ljudi ubili na Kosovu? To je zaista mnogo kompleksnija. Pa čekajte, dok mi pričamo, ljudi tamnuju zato što su samo hteli da vrate svoju imovinu. Ali jedno, da vas ne prekidam. Evo završiti. Mislim, da ne ubijaju ljude na Kosovu. Ne kažem da ne ubijaju. Srbe, samo zato što su Srbe. Pucali su na našu decu na badnji dan. Veoma je važno da se insistira na onome što je izlaženje iz tog okvira od rešavanja tih spornih pitanja na bazi odnosa snaga. Srpska strana, naročito država Srbija, nije pokazala tu spremnost. Ona počinje onda kada prihvatite odgovornost za ono što je činjeno istorijski, ukazujući istovremeno na ono što su vaša stradanja. Potrebno je ukazivati na čitav niz vrlo pozitivnih primjera u tim odnosima. Koji su bili pozitivni primjeri? Oni se uglavnom dešavaju na lokalu, o tom suživotu, o pomaganju jednih
od strane drugih u tim kriznim situacijama. Ali na političkom nivou? A na političkom nivou nije. Ali u tim malim lokalnim zajednicama postojala je saradnja. Postojala je. Na tome moramo insistirati. Na tome moramo graditi. Omogućiti da, znate, ja zaista ne mislim da imam neku panaceju i neki lek da kažem sad Srbima, sako da im ja nešto poručujem odavde. Meni to ne pada na pamet. Ali ja znam šta mora da se uradi načelno. Oni moraju pronaći svoj okvir na Kosovu. Mi nećemo, kako se kaže, svo da se premetnemo promeniti tu realnost koja, ponavljam, nije samo krivica jedne strane. Naročito ne, da kažemo, samo albanske strane. U ovom poslednjem ciklusu tih međusobnih nepravdi. On počinje 89. godine, pad komunizma. Imali smo sve mogućnosti da napravimo jedno kreativno rešenje. Mi smo rekli Srbiju iz tri dela, ponovo ćeš biti cela. To je veoma... To je tačka od koje mi moramo da počnemo. Koje su to tačke istorijske od tog trenutka koje su bile ključne da bismo se doveli u ovu situaciju? Pa, kako da vam kažem, po meni je to 20. vek u celini. Balkanski ratovi, Prvi svetski rat, Drugi svetski rat, socijalističko iskustvo koje je najdalje otišlo u integraciju, u postizanju. Mi smo rekli to ne može. Imaju mnogo prava. Znate, ja mislim da svakom narodu unutar nekih država kojima oni postoje kao neka manjina ili u okviru nekih drugih konteksta u kojima postoje manjina, treba dati sva ona prava koja mislite da vaša manjina u nekoj drugoj državi zaslužuje. Da li će iko reći da je mnogo prava za neki narod? Znači, to su bile užasno pogrešne odluke. A onda, ponavljam, ušlo se, mi imamo, izvinite, hladnjače. Niko ih ne pominje više, kao da ih nije bilo. Imamo masovne grobnice. Ma zna se za sve, pa se samo jedna strana ističe. Mi to ne smemo da dozvolimo. I onda stvaramo utisak nekakve potpune viktimizacije koji nije dobar. O tome nema, jeli, u udžbenicima istorije. Ne piše se. O tim negativnim iskustvima drugih za koje je, da kažem, srpska strana bila odgovorna. To se izbegava. Kada je u pitanju stradanje srpskog naroda, uvek je genocid. Kada je u pitanju stradanje drugih, hajde vas da pišem, gospodin profesor Rogović, gospodin Milošević je rekao o tome koje su to tačke bile ključne. Koje su to pogrešne, prema vašem mišljenju, delanja Beograda koje su nas dovele sada u ovu bezizlaznu situaciju za srpski narod na Kosovu? Gde smo grešili? Čekajte, prvo da se složim sa Srđanom, svojim studentom. Dakle, šta je bitno? Bitno je da tražimo način da živimo zajedno. Ako ne možemo da živimo zajedno, onda neka živimo u toj paralelnim svetovima kako smo i živjeli vekovima, u kojima su zajednice živjele na Kosovu, ali nije bilo mnogo dodirnih tačaka. A koliko može da se ostvari taj suživot ukoliko se ne sagledaju ovo o čemu je gospodin Milošević pričao, ukoliko se ne sagledaju greške iz sopstvene prošlosti? Znači, potrebno je da se... Znači, ima tu još jedan faktor koji je možda Srđan. Ja sam inače saglasan sa njim što je rekao. Ima još jedan faktor koji Srđan nije pomenuo. To je taj spoljni faktor. Pokušao sam da pomenem, ali... Da, da. Lepo je rekao, treba govorimo koncizno. Dakle, postoji spoljni faktor koji to u nekom trenutku neće i postići. Znate, ja sam dobro sećam 90. godina. Ovdje je bio ozbiljan pokret za ljudska prava u vreme Slobodana Miloševića. Američke države nikada nisu to videle kao pokret za ljudska prava Albanaca koji su govorili da su ugroženi. Za Sjedinjene Američke države, a i zemlje Evropske zajednice, potom i Evropske unije, to je bila borba za nacionalna prava Albanaca na tlu Republike Srbije. Dakle, što hoću vam kažem, zakon istorije Balkana je suživot. Mi smo ovdje izmešani, mi moramo da živimo zajedno. Dakle, naša ruka, ja sam to nekoliko puta rekao, mora bude pružena, neka ona ostane u vazduhu. Dakle, kako kaže Srđan, oni moraju da nađu svoje mesto. Vjerojatno misli na Srbe na Kosovu. Ja drugačije to vidim. Albanci moraju da nađu svoje mesto u sastavu naše Republike Srbije. Njima se nudi suštinska autonomija prema rezoluciji 1244 Ujedinjenih nacija. Po našem ustavu, suštinska autonomija. Oni moraju da shvate da neće dovek ovdje biti neki Amerikanci. Oprostite, juče su se oslanjali na Osmansko carstvo. Nema više Osmanskog carstva. Pa na Austro-Ugarsku. Pa čak i na fašističku Italiju. Sada nas i američke države. Velike sile dolaze i prolaze. Mi, balkanski narodi, ovdje ostajemo. Albanske političke elite, neću reći svi Albanci, oni misle da im je sada vetar u njihovim jedrima. Nisu u stanju da se zaustave. Zavadili su se sa Makedonijom,
Grčkom, manje Crnom Gorom i naročito sa Srbijom. Albanski nacionalizam je izuzetno agresivan, pred našim očima se stvara velika Albanija. To nije razlog da mi ne kažemo, čekajte, bilo je i naših grešaka. Pogrešili smo u tome, u tome, u tome. U čemu ne navodite? Pa imate puno toga, pazite, ja sam rekao, u Kraljevini, kada je konačno stvorena Kraljevina SHS, bilo je namenu proterivanja Albanaca. Albanci, albanska retorika sada kaže, ljudi su proterivani. Ne, bio je međunarodni ugovor sa Turskom, inicijativu Turske, i Turska im je tamo obezbeđivala uslove. Ali bilo oni koji su proterani. Bila je agrarna reforma, jer su Srbi bili većinski kmetovi albanskih begova. Bila je agrarna reforma, nije sve rađeno po zakonu, znate. Ali hoću ovo da vam kažem, pomenut je socijalistički period. Tito je, po mom mišljenju, nastavio politiku fašističke Italije u staroj Srbiji, jer je zabranio Srbima, kolonistima, da se vraćaju na Kosovo i Metohiju. Srbi su sistematski potiskivani sa Kosovo i Metohije. Opet kažem, bilo je nasilja, Sređan je pomenuo hladnjače. Kako ja mogu da kažem da hladnjača nije bilo kad ih je bilo? Ako su ti hladnjačama nađeni žene i deca, ko normalno to ne može da osudi? Ko normalno to neće osuditi? Ali suština ove priče je u tome da moramo da živimo ovde zajedno. Nezavisno Kosovo je jednako etnički čista teritorija bez Srba sa srušenim ili preimenovanim srpskim hramovima, sa uništenim, proteranim srpskim stanovništvom. Ponavljam, idite u Albaniju, vidjet ćete to. Znači, stvari su, kako da vam kažem, ja bih više volio da stvari stoje drugačije, ali ne ubijajte glasnika, ne vodite Twitter kampanje protiv njega. Znači, saglasan sam da moram da ugledam ono što nas spaja, ali ako druga strana o tom trenutku neće, jer misli da je mnogo jaka, na nama je da sačekamo da se opamete i da shvate da su velike sile prolazne, a da mi ovdje ostajemo na ovom našem Balkanu. Kako da nađemo zajednički život? To je stvar kompromisa i razgovora. Pa, jeste, ali ponavljam, ne možemo zanemariti da će i druga strana u onoj situaciji kada ima prednost, na toj prednosti graditi. Dakle, to je nešto što moramo ukalkulisati, ali mi ne možemo istrajavati na tom upornom stavu da će se Kosovo reintegrisati. Neće. Dakle, mi treba da nađemo okvir. Kažete suštinska autonomija. To ne znači... Ne mislim da je kraj istorije. Ne mislim da je kraj istorije. A zašto mislite da je to nemoguće? Prosto, prvo zbog toga što jedan dugi niz godina sigurno se ti odnosi neće promeniti tako. Dakle, mi ćemo dobiti jedan okvir koji podrazumeva bezbednosnu nesigurnost, odsustvo vladavine prava, svih onih, da kažem, onih tekovina istorije i tako dalje, koju čini podnošljivim život u ovom liberalno-kapitalističkom društvu i tako dalje. Dakle, ako vi imate jednu neuralgičnu tačku koju ćete čuvati 50-100 dok se nešto ne promeni, i šta onda? Opet na bazi odnosa snaga da vodite neku vojsku. Nema drugog načina. Nego ćete dozvoliti da istrebe vaš narod na Kosovu i Metohiji. Neće se to dogoditi ukoliko Srbija promeni svoju platformu. To ne mora da bude... Šta bi mogla Srbija sada da promeni da bi se... Znate šta? Za mene je početak da... Ponavljam, govori se o tom suočavanju sa prošlošću, promeni se retorika, da ne bude više tog insistiranja samo na statusu žrtve, da se pronađe način da se zaista ne zaštiti, mislim, i zaštiti na kraju krajeva i to kulturno, i nasleđe, i opstanak srpskog stanovništva na Kosovu, u tim nekim okvirima koji su da. Mi možemo da govorimo onda i o statusu nekakve Balkanske konfederacije i o nekakvoj uniji koja će objediniti. Znate, Belorusija je bila sve vreme članica Sovjetskog saveza i Ukrajina, pa je imala stolicu u Ujedinjenim nacijama. Nisu kreativna rešenja nezamisliva. Da, tu se slažem. Dakle, moramo ići mnogo dalje u odnosu na ono što sad imamo, to je ta ušančena pozicija. Kad kažete slažete se, mislite da je to opcija? Dakle, ja ne mogu da kažem konkretno rešenje. Za Kosovo u Ujedinjenim nacijama. A ne, to ne. To su finese u kojima se može razgovarati. O Kosovo u Ujedinjenim nacijama ne može. Imamo čitav niz, pa ja vam kažem, recimo i Ukrajina je bila deo Sovjetskog saveza i Belorusije i istovremeno u Ujedinjenim nacijama. Koji je to moj? Suštinska autonomija je upravo priznanje da nema rešenja. Suštinska autonomija ne znači ništa. To nijedan pravnik ne možemo objasniti šta je. Autonomija je autonomija, a federacije, federacije i tako dalje. Pa to su Ujedinjene nacije, vi morate njih Ujedinjene nacije. Ne znači ništa.
Ne, ne, ali piše u našem ustavu. Da, a koliko vas je, koliko vas je sve u čitavom ovom procesu koštalo, malo pre ste vi spomenuli strane sile, utice stranih sila. Vi ste u nekim svojim tekstovima također navodili to da smo često znali da negujemo taj imidž da smo mi na meti stranih sila, da je ovde zavr. Koliko je to zabluda, koliko zaista se to temelji na nekim... U posljednjim ovim fazama, dakle kada govorimo od 89. godine, ja mislim da su to sve samo skrivljene na svakoj strani koja sebe vidi kao žrtvu i koja je pretrpela nekakav jednu tešku istorijsku situaciju. Pazite, znate, perspektive mogu da budu različite. Mnogi će reći, znate, suverenost država, to je svetinja. I to je tačno u međunarodnim odnosima, to zaista postoji. Znate li šta je potrebno da se dogodi da bi nekoj državi, druge države iz međunarodne zajednice, došle do toga i da kažu, e pa slušaj, priznaće se... Ovo više nije deo tvoje teritorije. Ovo ne može više. Potrebno je da se dogodi jako dramatična... Pa zar nije onda opravdan osjećaj uskraćenosti, osjećaj da se Srbiji čini nešto što drugome ne može? Ja mislim da nije. Upravo iz ovog razloga što je... To što se dešavalo u 90. godine, to nemate nigde u Evropi primjer da je... Hoćete da kažete da je stiglo na naplatu to što smo činili, a da nismo svesni. Ja ne volim tako, kako bih rekao, poetske. Nije banalno, poetski. Stiglo je na naplatu nešto, sve ste zaslužili. Moja je teza da bi se malo koja država u tim okvirima ponašala bitno drugačije. Znate, raspad Jugoslavije zaista Srbe ostavljao u najviše dijasporične, odnosno raširke. Imali su vojsku, mislili su može sve to da se reši na taj način da će se ujediniti. Tvrdim da se niko u drugim, pod sličnim okolnostima ne bi ponašao drugačije. To je propalo. I nije propalo samo zbog toga što nije vojno moglo da... To je bilo i moralno neprihvatljivo. Slično se dogodilo sa Kosovom. Mi smo mislili da to može da se reši ustavnom proklamacijom da nema više, da se ne vraćam na tu temu. Usledili su sukobi. Država je uvek odgovornija od nekakvog manjinskog stanovništva koje tu postoji i šta god mi govorili o albanskoj pobuni, ona jeste, prvo je postojala represija, pa je došlo do pobune. E što je bilo prvo što je bilo? E se to desilo sada? Govorim od 89. godine. Ja ne mogu... I molim samo da kažem, ja uopšte neću napraviti nikakvu direktnu paralelu sa ovim što se dešava. Jer ja niti imam podatke, niti sam ja neki obaveštajac i bezbednjak i šta ja sam. Ja neću govoriti o tome. To spitam zato što je sinoć predsednik Srbije upravo to rekao. Upozoravao sam da će se desiti pobuna. Pogrešnih odluka. Da. Što se tiče ovoga što se desilo, kako reče Srđan, nemamo informacije. Ja se bojim da je i ovo rezultat grešaka predsjednika Republike Aleksandra Vučića. Vidjet ćemo što se dogodilo. Dakle, ovo je žrtvovanje ljudi za nešto što će se pokazati kao ozbiljna istorijska, da kažem, greška. Ovo hoću da vam kažem, mislim da je to važno. Šta činiti? To je poenta ovog našeg razgovora. Sklon sam da se u mnogome složim s ono što je Srđan rekao. Moramo da naučimo da živimo zajedno. I niko nije ni crn, ni beo. To će vam reći svaki razuman čovjek. Ono u čemu se ne slažemo. Ja verujem da ukoliko damo nezavisnost Kosovu na bilo koji način, da tamo više Srba biti neće. Gde ćemo snositi odgovornost za nešto što je dovršenje genocida. Ostao sam dužan za genocid, ali neću dužiti. Pozivam gledalce da pogledaju na sajtu Ujedinjenih nacija definiciju genocida i da razmisle da li se to odnosi na ovo što se događa ili knjigu Rafaela Lemkina, koja je također dostupna na internetu, da vide koliko se to odnosi na ovo što se sada radi sa Srbima na Kosovu i Metohiji. Ali, to je bio genocid. Ja tu nemam nikakve dileme i pisao sam o tome. Mi moramo da živimo, da nađemo način da živimo zajedno. Dakle, pripadam pokretu za odbranu Kosova i Metohije. Mi smo napravili detaljan plan suštinske autonomije. Mogućnost postoji. Potrebno je samo da se sedne i da se razgovara. Ništa dobro neće doneti neprekidno insistiranje na maksimalističkim nacionalnim zahtevima. Dakle, ono što je naš zahtev, to je vladavina prava. Tu su eminentno liberalne zapadne vrednosti i nisu ni zapadne. Dakle, mi hoćemo vladavinu prava na Kosovu i Metohiji. To znači da se vrati oteta imovina, da se ljudima vrati pravo da se slobodno kreću. Mi hoćemo da se na Albance, na Kosovu i Metohiji odnosi isto ona vladavina prava kao i na Srbe. Dakle, mi nećemo bilo kakvu privilegovanost. Ako Albanci, odnosno albanske političke elite na Kosovu, neće prihvatiti vladavinu prava, da zločinci odgovaraju, da se imovina vrati, da deca naša izađu iz geta, onda o čemu pričamo? Dakle, poenta jeste zajednički život, ali u okviru Republike Srbije, u okviru suštinske autonomije. U ovom trenutku to izgleda nemoguće, ali Srđane, ovo nije kraj istorije.
Jedino, da počnemo da verimo da je ovo sada kraj istorije. Da je bilo, ništa u istoriji nije nemoguće. Vi znate. Ono što je 1911 izgledalo nemoguće. Desilo se 1912. Srbija oslobodila staru Srbiju. Kosovo i Metohiju. Znači, to što vam i meni izgleda nemoguće, što mi izgleda možda nekad moralno neprihvatljivo, to se dogodi sutra. Istorija nema kraja. Razumete? I stvari, odnosi snaga se menjaju. Za neke narode istorija ima kraj. Cena mora da postoji. Vi morate slobodno da odlučite, Nevena, šta je cena koju ste spremni da plati. Ako vi to nećete, vi to nemojte. Ali nemojte da vodite kampanju. A ko to odlučuje? Svako od nas mora da odluči samo za sebe. Ili odlučuju državnici. Pa naravno, ali čekajte. 1915. godina, Srbi se povlače preko Albanije. Vi ćete sada kažete, ja neću se povučem i neću braniti svoju otadžbinu. Onda nema ratije. Razumete? Karađorđe diže ustanak. Znate koliko imate primjera iz srpske istorije? Mi, potomci onih koji su u 16. 17. veku rekli, ja sad idem u planinu da živim, moj frižider će biti prazan, ali neću da promenim veru. I neću da promenim, kako da kažem, a one koji promenu veru ima sva prava da to uradi. Ali vidite, ja ne vodim kampanje protiv onih koji misle drugačije od mene, a protiv nas se vodi kampanje. To je ono što želim. Nažalost, kampanje se vode obostrano, budimo realni. Ja nikada nisam. Ja nikada, sjetio sam se, Nemanja Rujović se zove. Nemanja Rujović kaže da ja pozivam Srbe na Kosovu da poginu. Čovjek je izmislio to i napisao. Rekli smo i objasnili smo na početku da je izvučeno iz konteksta, to je 21. godine. Ulozi su veliki, ali ja sam uveren da ne postoji ni minimum šanse da se sa Srbima na Kosovu u slučaju kada bi Srbija pokazala više razumevanja za ovu jednu novu realnost koja nije omiljena, jel tako, niko... Znate, to bi bila jako ružna insinuacija, ne kažem da ste je sada učinili, da ljudi koji misle da rešavanje problema Kosova treba da pođe od nekog zadatog okvira koji je stvoren ovom istorijom o kojoj smo pre toga govorili, zapravo anticipiraju nestanak Srba sa Kosova. Ja sam uveren da to zapravo znači njihov nastavak života, mogućnost onog famoznog konstitutivnog statusa koji je i garantovan negde ovim postojećim kosovskim ustavom. Dakle, taj detalj može samo da koristi Srbima na Kosovu. A realnost, ja ne mogu, realnost naravno, nas oni... demantuje. Pa ja mislim, realnost, idite na Kosovo, vidite. Nema. Pa, idite na Kosovo, problem? Idite u geto. Idite u Hoču, u Orahovac, vidite kako se živi. Išao sam u Kamenicu. Te mogućnosti pogledaj. Postoje. Pa hajde da ih ostvari. Ali prvi korak mora da ipak načini država Srbija. Da mi skinemo kamen Kosova, se vrati i da prepustimo te ljude Velikoj Albaniji. To je suviše. To je rešenje. Velika Albanija nije... ona jeste agenda albanskih nacionalista. Ali ona neće država. Biti... Ne. Pa vidjet ćemo, evo. U stvari nećemo vidjeti, pošto ćemo se mi boriti da se to ne dogodi. Hvala mnogo što ste ovoga jutra nam pomogli da shvatimo šta se dešava i zbog čega smo došli u ovu situaciju. Hvala mnogo.